Idemo dalje, poštovani gledoci, imamo novog gosta ovde u studiju i to jednog specijalnog gosta, jednog genijalca. Ja volim da kažem da se danas deca rađaju s fakultetom, a kad neko ode korak dalje, onda možete misliti, ja sam spram njega malo dete, a kako sam saznao za Mlađana, pa znate kad su one berze, kada ljubitelji sličica razmenjuju, pa Panini sličice, svetsko-evropsko prvenstvo i svi dođu sa spiskovima, pojavi se Mlađan, on zna svaki lik igrača, svaki broj i koja mu sličica fali, jednostavno ne mora čovjek ništa da zapisuje, sve je lako kad si mlad i kad si pametan, ali to su samo sličice, a Mlađan je poseban jer pored sporta voli i ono što mu je osnovno sad u školi, pa je pobeđivao na različitim takmičenjima, osvaja medalje na svetskom nivou. Ja uvek medalje jednom sportski komentator, uvek, ali kada bi birao nekog kolegu da mi asistira kod prenosa, to bi bio Mlađan i verujte mi tako, Mlađan Stojanović, Mladiću, dobrodošao u naš studio, Mladić Mlađan, vidite kako to ide, dobrodošao kod nas. Hvala. Dobrodošao, Mlađane. Ja se šalim, ti se ne ljutiš, Anu poznaješ od malih nogu, pa te prepuštujem njoj. Ali počet ćemo stvari priču o tom svetskom takmičenju. Mi smo napravili jedan divan prilog, u stvari ispratili smo ono što je Mlađan ostvario ove godine. Naime, on je učestvovao na velikom Hippo English Competition, je li se tako? Olimpijada. Olimpijada, tako? Hippo English Language International Olimpijada. Da. Tu je učestvovalo, ako se ja dobro sećam, brojke je nešto više od 18.000 mladih tvog uzrasta, je li tako? Pa je onda pravljena selekcija. I starijih, je li tako? Da, ali nisu svi u istoj kategoriji. Nisu svi u istoj kategoriji, ali među 18.000 devojčica i dečaka, gotovo sa svih kontinenta, osim kojih? Pa osim svih država koje pričaju engleski kao maternji jezik. Da. I većina Afrike jezik. Većina Afrike i Azije. Ti si osvojio drugu nagradu u svojoj kategoriji, a sve to bilo negde u Italiji. Ajmo da čujemo iskustva i koliko tebi znače, da kažemo, ovakve, eto, gotovo engleski govoriš kao maternji. I lepo si se spremala da pozdravimo i profesorku Ivanu Bojkić, je li tako? Da. Koja te je pripremala, ali ste zajedno bili u Italiji. Da, zajedno smo bili u Italiji i bili smo u mestu, malom mestu Lido di Jezolo, pošto se tamo održavalo takmičenje. To je pored Venecije, pa sam bio i u Veneciji. I u Veneciji. Kakvi su utisci? Utisci su dobri. Nismo mnogo uradili u Veneciji, pošto smo imali samo jedan dan da se šetamo i pola grada nismo ni videli. Da, za Veneciju je potrebno više vremena. Nisam bila, ali sam tako čula. Što se tiče takmičenja, si očekivao neku od nagrade. Ja sam videla onaj snimak, koliko se raduješ u stvari, sam si. Da, skočio sam kad su. Skočio si, jel tako, iznenađen. Kako si se pripremao za ovo takmičenje i koliko je negde važno da znamo, pored maternjeg, dobro i jedan, dva ili više stranih jezika? Pa, ja sam se pripremao tako što barem dva puta nedeljno sam imao čas sa nastavnicom, mislim tako bi i trebalo po školskom rasporedu, ali i kod kuće i kod nje i kod mene i u školi kad ne treba da bude čas i sve vreme smo samo engleski verbali i eto tako sam dobio drugo mesto. Je li nastavnic iznenađena? Ja znam da jeste, ali... Jeste. Jeste. Niko nije očekivao. Kako ne, pa ti si sjajan što se tiče. Pa da, ali nisam očekivao da dobijem nagradu. Ali moramo da pozdravimo i školske drugare. Oni su tebi fenomenalno iznenađenje pripremili. Bodrili su te sve vreme, je li tako? Jesu. Pričali smo mi sa tvojom učiteljicom. Oni su posebno ponosni na ovu nagradu jer je negde doživljavaju kao svoju, je li tako? Pa da, i kad su me dočekali... Bilo je. Da. Bilo je lepo. Bilo je lepo. Bilo je lepo. Evo, Boras. Mlađane, još interesovanje, mnogo. Šta, prvo da ti pitam, kako sve postižeš, šta čitaš da bi imao ovakav rečnik? Ti si već, vidim, negde ozbiljna novinara, neću te pitati, Mlađane je rekao, glupo je pitanje, šta ću biti kad porastem? To, naravno, nećemo da pitamo, ali šta čitaš da bi imao ovakav rečnik? Da čuju tvoji vršnjaci, neka omiljena knjiga. Omiljena knjiga? Da. Pa mogu prvo da kažem omiljeni časopis, a to je definitivno Mali zabavnik. Znači njega čitam već jedno 5 godina i svaki put kad izađe odmah prvi dan samo
odem do prodavnice i kupim. A kad si počeo da čitaš, kako beše? Sa 2 godine. Sa 2 godine je mlađi počeo da čita i on je već sa 2 godine u stvari pokazao da je negde čudo deteta, ali se jedno sasvim obično dete koje voli da se igra i da se druži, jel tako? I sa lakoćem savladava sva ova znanja. A jel mama i tata kradu pod znacima navoda zabavnik, jel čitaju i oni? Pa ne, ja samo ponekad njima pročitam zanimljive činjenice, pošto ima jedna stranica gdje je sve samo to. Čujem da voliš muziku, da razbiješ solfeđo, ja sam totalni dustabanija, nemam pojma o tome. Šta slušaš od muzike? Pa od muzike slušam, pa svaki put kad se vozim u kolima svojih roditelja, ne mogu da ne slušam pesme, pošto je sve vreme uključen radio. I kod kuće sviram klavir i u muzičkoj školi. Da, jednu reč koju ste sad rekli, mislim da znači da kao niste dobri za muziku, ali ne razumim šta ste to rekli. Imam ravne tabane, to je izraz onako sportski, znaš da sam ja sportski novinar i ko je imao 2 leve noge, govorili su on je dustabanija i to je otprilike to. A teo si nešto da me pitaš, čujem onako između redova. Šta? Šta, da pevam himnu? A, da pevate himnu. To je bilo jezivo, to su mi namestili kolege, ali inače ja bolje pevam. Sad nemam ovde klavir da krenemo neku pesmu. Kaže mi, omiljeni predmeti u školi, šta najviše volište? Omiljeni predmeti u školi je, pa verovatno svakom detetu sada je fizičko, ali pored toga matematika. Matematika? Ideš na takmičenja, kad stigneš sve to? U čemu je tajna, dobra organizacija, eto i te dodatne nastave, pa takmičenja, pa si putovao, kako sve to stigneš, druže? Pa da budem iskren, ne znam, nije. Iskreno, ali tako. Ali da spomenemo tu matematiku, šta je bilo, neko takmičenje, koje je takmičenje? Da, to je bilo školsko takmičenje iz matematike i to sam dobio 2. mesto u svojoj školi, 8. septembra. Lepo. Ali kad već malo čas spomenu smo engleski, da napomenemo i da podsjetimo u stvari naše gledalce da je ovo hipotakmičenje, ako ćemo tako da ga nazovemo, u stvari samo jedan korak. Mlađan ima prilike da već naredne godine i naredne godine tamo do 18. stiče te, da kažemo, diplome i te sertifikate koje su priznati svuda u svetu. Već se verovatno pripremaš još sada za sledeću godinu ili ne? Pa ne toliko, ali da, pripremam se jednom nedeljno, imamo dodatan čas iz engleskog. Znači nema opuštanja. Nema. Pa, u odnosu na baš pred takmičenja, da. Dobro, evo i sada ide rasput, mislim, red je da odmorite malo. Pa danas. Znači, moram da pitam i to, ide svetsko prvenstvo, Katar, jesi gledao Srbiju, jesi zadovoljan? Jesam. Pixi, navijat ćemo. Da. Koji su ti omiljeni igrači, futbaleri, znam da pratiš, da imaš onako u malom prstu taj svetski futbal. Koga najviše voliš, za koga navijaš? Pa od srpskih timova navijam za Crvenu zvezdu. Jo, bravo. Znači 2-1. Hvala. A onako? Pa onako, samo, pa baš i nemam neki klub za koji navijam, ali volim da gledam futbol zato što mi je zanimljivo. Neki igrač? Messi, Ronaldo, ko je bolji? Pa... Lewandowski? Meni je duže vreme bio Ronaldo, ali sad je već Messi bolji. Sad je Messi bolji. Ali Messi definitivno nije zaslužio zlatnu loptu. Bravo! Sad mi kaže, si razmišljao o toj moji ponudi da nekada dođeš i da mi asistiraš neki prenos kada igra Radnički ili košarkaši? Voliš li košarku? Volim, ali nekoliko fudbal. Mislim da za košarku treba da pozovete mojeg druga iz odljenja, Aljošu. A znači ima još takvih dečaka? Da, on voli košarku, baš. Pa dobro, jedan će pomagati kad bude prenos Radničkog i jedan za košarkaški klub Pirot. Da. Mlađo, tvoja želja za 2022. Pa svima želim srećnu novu godinu, vama i srećan rođendan. Hvala, eto, mlađa se setio. Da, neću reći koliko godina, ali eto. Bečka škola, Austro-Ugarsko istoreno odeljenje, tako se govorili za džentlmene. A hoćemo mlađu da maltretiramo predloge, ili ti pratiš šta se dešava u Pirotu ovde na lokalu ili nećemo mlađe ipak? Ne. Koliko godina imaš? Da ponovimo još jednu. 9 i po. 9 i po godina.
šta bih dao da sam na tvom mestu, neću dalje da dužim. Ana, izvoli, šta imamo dalje? Da, Mlađo, hvala ti još jednom. Naravno, sve najbolje, pratit ćemo uspehe ne samo tvoje, već i sve dece u Pirotu. Mi pomno pratimo sve ono što se dešava i u predškolskoj ustanovi i u svim osnovnim i srednjim školama.